po prvi put Fond za pružanje pomoći izbeglim, prognanim i raseljenim licima autonomne pokrajine Vojvodine organizovao je javni konkurs sa ciljem da ekonomsko osnaži žene iz izbegličkih i raseljenih porodica. 28-godišnja Draginja Dujaković bavi se 2 godine porodičnim biznisom uz pomoć porodice, ne polagajući velike nade da će biti upravo ta koja je dobila sredstva, konkurisala je. Mi smo gledale kako da pokupujemo te stvari koje su nam neophodne za za lokal, i mama je tražila po internetu i tako je našla taj javni poziv za konkurisanje i tu je ona mene ubeđivala kao jel hoćeš, kako, šta, ja rekao pa neću, pa sam se dvoumila, pa kako ćemo dobiti i tako to. I na kraju sam ipak pristala, podržala nju u tome. I tako sam konkurisala, počela da skupljam papire. Sredstva su namenjena za nabavku alata, opreme za zapošljavanje ili razvijanje delatnosti kojom se već bave. Ova sredstva su im trebala da proširim taj biznis. Da proširim biznis, da uključim majku i više u sve to, da pokušam neku dostavu da ubacim. Iako je bila skeptična u početku, ne verujući u istinitost konkursa, poziv da je dobila pomoć joj je promenio život. Jako puno, zato što nikad nisam ni očekivala da će mi neko nekad nešto pomoći, jer smo sve čitav život sami gurali. Za jednokratnu bespovratnu pomoć, čija je ukupna vrednost 4 miliona dinara, konkurisalo je 120 žena, a 23 korisnice su dobile sredstva. Cilj fonda je da ženama iz izbegličke populacije ne samo da da nadu da će imati bolju egzistenciju, nego i sigurnost da pokrajinska vlada i druge institucije brinu o njima.